koja je ta razlika zbog koje smo mi sebi dali za pravo da kažemo moje belci su vredni, a ovi nisu vredni, njih ćemo da orobimo. Ne postoji. To je razlika, to je čista percepcija, čisto ono kao rasizam. Tako je ovde, ovo se zove specizam, zato što je baš ista poenta, ista je priča. To neko da ti servira psa da jedeš, jel bi imao isti stav? Ja lično ne bi ga pojao. Ali odbijalo bi te da to pojedeš. Zato što mi smo se tako prirodno zbližili sa psima, sa svima, sa svinjama i kokoškama nismo. Naravno neko jeste, ali generalizujem da nismo. Da, a jesi kao lično sa tim psom zbližio, nisi? Sa tim koje serviram, verovatno, ajde, hipotetički nisi. I onda kao nemaš ti ništa tu zbližio s njim, to je više kao nekaka, Opet navika, nisam ja psa nikad. Programiranje od strane društva u odrastanju da ne percipiraš tu životinju kao hranu, nego je percipiraš kao svesno biće, a ova druga je sklonjena negdje tamo daleko, ona se kolje i dolazi u obliku paketa, hrane, robe.